Pa sad opet da se penje. Ok, ovo se vani dešava, tu je traktor sa prikolcama, tu je šalter koji se upravo postavio. Doslovno postavi se u roku 10 minuta jer je full, sve već na pamet ide. Jo, slušaj mi uzu što udara, vam je udar, ali dobit ću copyright, ne smijem vam snimat. Ne mogu oca što on to sve zna, kak ti tati to znaš, kak si je tak pametan? Kak mi je bio pametan? Da. Ok, ja moram počet vlog, tako da treba mi prvo mobitel, sam malo ne znam gdje je mobitel. Ok, naš sam mobitel, kaže, pozdravljamo ljudi, danas je četvrtak, 5.9. 2019. godine, 13 sati, 11 minuta. Vrlo komplicirano mi je počinje tove vlogove, pošto sam baš glup i ne znam šta znači koji mjesec. Meni piše rujan i onda ja moram razmišljati šta je rujan, tako da to dosta često griješim. Inače, sad se postavljaju stolovi i klupe tu, idemo sad tam, lepsi jedan napravo, pošto je YouTuber i jer mi im pomoći. Inače, ko mene ne zna, pozdrav svima, ja sam Marko Markinović, dobrošli na moj YouTube kanal. Trenutno sam u Srbiji kod bratića, odnosno kod tetke, ne znaš kako da kažem. Došli smo na svatu, imamo svatve u subotu, još malo, sada je četvrtak, tako da još malo. Ja pijem svoje suze, a ja i pijem. Ko što vidite, iskreno baš sam sad seljačina, zato sam u sakovu, odnosno u dijelu sam, jel? U dijelu sam, ali nemam ništa ispod, zato sam se morao probati dijelo, ali mi se činila kao fora kombinacija da počnem vlog, jer nisam nikad počeo dijelu bez kočulja vlog, tako da. Za sve treba imat prvi put. Zašto sam u dijelu? U dijelu sam zato što se spremamo za svatove, idemo u svatove u Srbiju. Najavio sam vam u prošlom vlogu da idemo u Srbiju danas, idući par dana. U idućim vlogovima idemo u Srbiju. Najavio sam vam u prošlom vlogu da idemo u Srbiju u svatove, tako da. Okej, doslovno prije jedan sat sam izbacio video koji se zove kako Marko provodi ljeto. Kako sam glup. Mane. Ja, hvala kolekcije i kolege. Gospodo i gospode. Prijan sad sam izbacio video i imam 2000 pregleda. E, kuvalo ono iskopčaje. Iskopčaje kuvalo. Već, ali on se upali. Hajde bok. Milijun puta do sad smo rekli, je napravo ovo, napravo ono, zato sad ludi, zato smo, sad na kraju idemo van, mama kaže za kuvalo neko, jel? Ušli smo trenutno u voćarcu, izašli iz Bajne Jazavce, idemo za Srbr. Ja sam nekad rublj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 ub
minuta, ne znam kad smo krenuli, nema pojma. Ali smo stigli na hrvatsku granicu i gužva, odnosno nije gužva, već zastoj neki. A video, granica skroz tamo, mi tu stojimo već 20 minuta i ne miče se niko nigdje. Niti ovi Srbi idu za Hrvatsku, niti mi tamo, nema pojma šta je. Ali niš, čekamo da se pomaknemo barem metra pa da možemo ići dalje. 10 seconds later. Evo, sam što sam ja prekinuo sniman i dolazi policajac i govori s njima da idem u rikverc. Ja mislim da ne kuže da mi moramo ići u Srbiju, ne nazad. Evo, bacio se ovaj sad kamion i sad kak je on ima prednosti kad on nije vlogera, ja jesam. Ode kamion tam neđe skroz iza, da li ide na pretres ili na šta, nemam pojma. Ako ništa, barem kad ide mog G-Wagona, on će se uplaš pa nas neće pretresiti. Ok, uspjeli smo preći ovu car, nekako kažem, nemam pojma. Granicu smo uspjeli preći, došli smo na neku benzinsku i sad idemo nazad mojim G-Wagonom, ovo mislim nazad, idemo za Beograd. Mladoženje je inače došao nakon 12 dana, ovo tu je mladoženje, ovo je čače i ono je tamo neki zete, jel? Ali nebitno to, došao čovjek, sad vježba pucaš, šta radi, nema pojma. On kad puka nima da se ljudi su skrebe na kanala, hvala. Evo ga, diže pušku, kaže 3, 2, 1, sad, ajmo sve to, puca, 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 gađa neki ovo, gore ora, šta gađa, nema pojma. Du! No, no, ne ruši! Ti brada, pretjeraj auto, probit ćemo nama gleda. Ajmo sve to. 3, 2, 1, op. Doktore, doktore, ste položili ispit? Nije loše, nije loše. Sjedamo u auto, jedemo pucat negdje, nemam pojma. Ovo je ekipa, 1, 2, vozač, ovo je mladoženja. Pokojni mladoženja. Pokojni mladoženja, on će sam sebe ubit vam.
Dobću copyright na ovu muziku. E, o, e, hej, alo, Madonna. Sam udane stvari. Znaš mi ovo vuče na Borka Radivojevića. Mladoženja hoda dolje, ja se malo tresem od straha, ali dobro, to je ovak, okej. Okay. Daj mu ovu žutu veliku jabku da ne fula. Ovu veliku jabku mu daj, tu neće fulat. A već svete što umišljen, nismo ga manju krošku uzeti, kao pa pogodit ja samo poznanje ima, da. Ovo je vrlo pametno, onda što idemo nekog ful dolje liva dok na sveta rokne da nas niko ne vidi ni ne čuje. Ja ću se pravi lud. Tako je. Pošto smo mi majmoni koji nismo podnijeli niš da si obisimo ovu jabku neku kuće gađati, sad će nabijati jabku negdje gore, ne znam nijem kud. Ako poginemo danas, to je to, Marko Martinić Vox, hvala. Uzet ćemo novo drvo. Ti još prije struž drvo, nek pogodi jabu. Ti ovo drvo pa nabodi na nju, pa divi drvo gore, ej. Da. Granu uzmi pa nabodi na granu. Divi gore, ajde ja popnem to vidim. Ajde ti se popni gore pa reći kak je gore. Ajde Madoženja, vežbaj, vežbaj. Ali vežbaj ne treba da nabijem jabu. Vježbaj nabijat, moraš to ti iz praksa. To. Ma ne, on ba sve zna. Vidio ovo, ba sve znaš sve to. Pa vidi se da su to fakulteta. Vežbam, izađi malo vamo. Stvari ti, dobro, stani tu i onda izbaci je vamo. Ja ovog ne vidim, majke, na kameri. Eto kako re. Sada ja mislim ne bilo loše da ti vidiš tu javku da ti nju pogodio. Da, to je za početak. To ne bilo loše. Možda, aj dajte mu da vidi prvo javku, znaš. A možeš vamo, Saša? Daj tu malo desno da proviri. Bravo, objasnio, super. O, kak' ti taj deo te... Ma nema, pa bista čovjek, vidio. Ne, uzmijem, dobro, ne vidim. Imaš 7 sekundi. 6. Evo, sve to vidiš preko kamere, jabuku, sve se vidi, odlično. Sve se vidi. Tamo kad budemo bili, moramo pratimo gdje, odakle možeš da staneš da gaćeš. Nije bitno. Dobro, ne bitno. Pa, on, znaš te ovaj, odskočiš na gore. Tako je, prvi gore, znači, eto, bravo ti joj. Nema, doktor. Jebo, sliku svoju. Pa sad sad opet da se penje. Ja pa! Rokaj neki list gore, ajde. Ajde, kulaš list svaka čast. Ovaj oras tu što je posađen, taj oras. A, ovaj vamo, da. Ovo nismo, diži bre nešto vište bre. Pa nema veze, neka vežbova. A bolje vište, jer će mu vište biti. Pa gdje ti vište oras sad? Eno ti skoro gore, viš skroz gore ovaj. Eno ga tamo. Viš? Tamo. E, ajde, dobro nije. Ne znam da li mislimo da gađe misli. Da gađe koji oras tamo. Gađaj oras, ja mislim da je pao. Pojio on krušku, de ajde gađaj oras neki. Stavlja čovjek novu krušku zato što je iz prve pogodio jabku. Mene je ova puška, ne mogu gađati samo zato što sam ja levo oro. I onda mi ovo je, ali ne biti, gledaj. Uvijek ovako, znači, na sitno, jer kad gurniš ovam, učeš pušku. Da, rekao. Razumiješ? Nema šta... Okej, on gađa dvije kruške, uopće se to sad ne vidi, ali ne veze. Evo vidite dvije kruške, ne vidim ih nija, okej, to gađa. Take two. Radi se ti još malo, zato što će ti to tamo biti malo dalje. E, to. Odločiš, a namestiš se lepo, lagano ne vidi. Sve se lijepo vidi. Jel skino? Fulo. Ajde pa no. Nema, pa da vidi, ode kruška dolje. Prve, druge će iskinuti, bez problema. Ja. A miri se da je fizičar, on izračuna koliko metak brzo leti kroz zrak. Da, kao i za grom. Za grom, da. Da, da. Treći pokušaj još jednom, ja ne vidim uopće šta gađa, ne vidim se, oras taj gađa. Du. Kino. Pogodio? Kino, ostaćeš i on drvo tamo, nije to problem, razumiješ? Pa, ovo što si mu dao, oće, da, samo da ne pogodi nekoga. Ja sam vidio da lis pogodio, evo pao je lisa dolje. A few moments later. Okej, mi smo došli kuć, ja vam nešto vama za reći. Ono sam želim vam ispričat gdje zašto sam uopće vamo. Ali nemoj jer je preglasna muzika, tako da idem u kuću, vas će u kući čut. Ono, ovo će biti moj kamerman. Ha, ne, evo ne, ovo ćemo izrezati. Dobro, ne možeš da što ne prigovaraš. Kako to ne bi bilo sramotno da staviš ovakvu snimu? Strašno, da, uopće neće biti jedno. Ajde, približi. Ovo. Uopće neće biti jedno 8.000 ljudi. Znači, nisam uopće ispričao detaljno ko je ovo prvi sad video. Došao sam u Srbiju i što... Jao, to je 1 milijon.
Da, dobar, to je dobar, ajmo dalje. Hoćeš sjest, vamo? Nema, hoću da gledam. To je inače Teodora, pozdrav za nje. Ćao! Ćao! Pa ćao! Ćao! Pa ćao! Ćao! Pa ćao! Ćao, Bella! Pa ćao! Je, mama! Lijepo, mama! U biti, evo, blicam baterija, ovakva izvrka mi blicam baterija, sad predivno, moram primiti bateriju. Moments later. Stavio sam kameru na stepence, slušaj ovo. Došli smo u Srbiju kod mojeg bratića, znate onog fizičara što mi izračuna nešto s neku zagradu, sam postavio 2 sekunde flashbacka. Ako palca i loptica. Ako ko? Palca. Dobro. I loptica. Zajedno dođe 110 kg. 110, dobro. Koliko dođe palca, ako je... Koliko dođe loptica, ako je palca 100 kuna skupljena? 14 godina imate, 12 godina može napraviti. 5. 12. Majko Mila, nije prošlo ni 5 sekundi. U biti taj brat sad se ženi sa Nadom koja je nas vodila kod onih kipića. Isto, ko je gledao prije godinu dana vlogove znao o čem priča. Moram pokazati kako nije. Moram to, moram to gledati. Ja sam samo da provirim, molim se. Aha, dobro, daj provirim. Pa ne! Ne, ovo će ja sve izdražiti, ovo neće nije. Što najbolje vidiš se u oce, tu od slike se. Ti hodaš kao virija, sve se vidi. Znaš? Da, ovo. Ja ne vidim na ovom. A vidiš tu sad, da se mrdaš. Jo, vidi stvarno. Ovo tetka mamu. Molim. E, vidi, skačeš mi kameru. Ovo je mama od nadoženje, ona je tetka takozvana. Jel takozvana? Pa kak je to zove? Prava tetka. Prava tetka, ona je baka. Da. Evo i ove tanje. Jesi! Tetka. U biti postoji mali problem oko svega ovoga što ja sad nemam šta snimat, zato što realno cijelo vrijeme smo vani za stolom i svira se. I cijelo vrijeme vrtim onu istu stvar, evo flashback. Ajde napolje. A? Ajde napolje. Pa iću napolje, sam da ja snimam. To blic. Ne. Nije ti blic. Idemo van, ajde. 72 hours later. Sve u svemu vani smo cijelo vrijeme, ja stvarno ne znam na šta će ovaj vlog lič, pošto života mi mogu, ja nemam pojma što si me danas snimao. Tako da, sorry, ako je malo čudan vlog, ja sam isto čudan što ima veze. Sve u svemu, ja cijeli dan doslovno sviram harmoniku. Pani i dalje muzika udara, ko što čujete, dobit ću copyright na ovaj video 100%. Sve u svemu, čekaj, moram skinuti harmoniku. Sve u svemu, nadam se da ste vi uživali u ovom čudnom, prije čudnom vlogu. Ja živote mi mogu, ja nemam pojma šta će tu urediti, šta si me snimao, stvarno ne znam, sorry. Doputovali smo jučer, malo čekali na granici, ovo ono, sve ste vidjeli, u biti došli smo tu i to. Danas je četvrtak, sad već petak, u subotu su svatovi, onda je baš full veselo, dolaze ljudi, dolazi puno bla bla gostiju. A sad ništa, se čeka subota i fešta se ovak svako večer. Hvala svima koji ste pogledali ovaj vlog do kraja, pošto stvarno, šta si me vam snimao, stvarno ne znam. Da ne budem dosadan, vidimo se ljudi u idućem vlogu. Ako vam se svidio ovaj vlog, ostavite like, share i subscribe. Meni puno znači, došli smo do 8.7k, možda 8.8, nemam pojma. Hvala svima na tome, idemo do 9k. Ljubim vas, Marko, niše, završamo video. Sve u svemu, vidimo se u idućem vlogu. Ponovo kažem vas, like, share i subscribe, to što se tiče ovoga vloga. Ništa, skroz kraću priču, idemo i van i dalje sjedi, to je to. Tako da, sorry ako je čudan vlog, ali evo moram vam nešto izbaziti, imate šta gledate, ne pišete opet poruke. Marko, kaj će novi vlog, kaj će novi vlog, evo novog vloga. Čudno će biti ovaj vlogovi zato što svaki dan isto radimo, tako da sorry. Evo došla je Monika, nije završavam vlog, budite sorry. Ođe vam Monika, ođe vam. Idemo se u ilućem, budite ljudi svoji, aj bog, peace. Evo ga, diže pušku, kaže 3, 2, 1, sad, ajmo sve to, puca, gađa neki gore, šta gađa, nemam pojma.